Evo nas kod Baba Ilinke. Baba Ilinka, prava domaća kokoška. Koka. Koliko bila stara? Pa 2,5 godine. Znači, skoro 3 godine ovaj. I reci mi, zašto je sređena? Nije nosila ili šta? A nosila povremeno. Nosi pa prestane, pa leži, koca. I reci mi jutros kad se otvorila, ali bilo šta jaja onih malih? Pa nije bilo sitnije. Znači, ipak nije bila nosač, što se kaže. I zašto ćeš da iskoristiš je? Za supu? Za supu. Samo za supu? Samo za supu. I sve ovo kuvaš. Vidi, ima i ovaj kokošji loj, boga mi debela bila. Bila debela. Ali dobro, s čim hraniš najviše? Sa kukuruzom ili? A kukuruza, hleba, ječma. Da. Znači ovako, jedno mesečno i tebi je dovoljno što se kaže. Odlično, odlično, evo baš dobro izgleda.